gospodine Vučiniću, ja moram da priznam da sam fasciniran šta sve radite i koje veze potežete da biste dobili opkladu. U to ide, predsjednik napravio lažnu objavu, odglumio je glumu svog života da otkazuje Pride i da Pride-a neće biti. I to ni manje ni više nego dan pred najavljene velike litije kojima je trebalo se pokaže otvoreno zadovoljstvo naroda. Naravno, mi apelujemo na ljudi, izađite, letite, ne nastavite na gluposti, jer ovo je samo stripločez jedan lažni potez jednog lažnog vladara i lažnog državnika koji se plašio prosto narodne volje, jer ono što je izvesno to je da prošli put 50.000, ovaj put će biti preko 100.000 ljudi, to minimum. Znači, ne treba odustajati, jer jednostavno ako vide da sutra neće biti ljudi, ako vide da se ljudi razmišljaju, oni će gurati svoju priču do kraja. Ali pošto si ti pratio bolje to i ti sad čak i meni predlaže, ako sam dobro shvatio, da promenim opkladu, ja i dalje ne odustajem od toga, zato što tvrdim da je ovo nešto što je zakazano na višim instancama, ovo je nešto što on mora da uradi i on, evo, kao što sada vidimo, sve moguće trikove vadi i šešira da bi ubedio narod da, eto, neće biti Pride, da ovdje Pride će biti, naravno, nemojte se zanositi s tim glupostima, ali dobro, ti imaš informacije iz prve ruke, to je sada i obavljeno pre kratkog vremena, tako da čujemo kako je priča. Pa dobro, to znaju valjda svi koji prate vesti, nego, teo bi, ja sam prošli put imao na kanalu dosta detaljan izveštaj kako je bilo na ovoj litiji prošli put. Ali zaboravio sam ili da dodam ako sam rekao, ali gledaj ovo, ako je neko taj dan kao ja došao na Terazije, a uzmemo da je stranac, na primjer ima tamo dosta stranaca, pola ljudi govori engleski, po knjezi Mihajlovo. I uzmimo da je, na primjer, neki Šveđani, ne razumeš, došao sa devojkom, ajde uzmemo, i da provede dva dana u Beogradu. I uzmimo da je tog momenta, kad i ja, u isto vreme, on bio na Terezijskoj česmi, kad je naišla ova litija. I uzmimo da je on kao turista sad vidio to zanimljivo, ovako ide narod, pevaju se pesme, da je on stajao sada na trotoaru i gledao kako, kao i ja, da ta, kako je ta litija prošla. Taj stranac, pazi, taj stranac, iako je mlad čovjek i obrazovan, razumeš, nije mogao da pretpostavi, zašto je to. Nije mogao nikako na kraj pameti da mu padne da je to sad nešto protiv Prajda ili protiv homoseksualaca ili protiv pedera, jer ti tamo nisi imao ni jednu zastavu, na primjer pedersku pa presrtanu, ili neku sliku pedera pa mi nećemo ovo, ili tako nešto. Ja sam tebi rekao i prošli put da ja tu povorku uopšte nisam shvatio kao protest, nego jednostavno kao šetnju naroda koji hoće da pokaže da se sa nečim ne slaže, i nije bilo, i rekao sam ti da nije bilo nikakve, ni najmanje neke tu, ne znam, napetosti ili neke vike. Niko nije viknuo, na primjer, neku parolu u onoj koloni. I zato ja, ovo što ti kažeš, ja isto, ajde, ako nas sluša, ako ih ima, da pozovem ljude da ne odustanu, da sutra opet svi prođemo kao i prošli put i opet na isti način. Opet u isti način, da tu ne treba da bude nikakav vika, niti dreka, niti neke poruke, niti neke govore. Samo treba broj ljudi koji dođe da ove opomene, a to se desilo prošli put. I ja, za razliku od tebe, sam poprilično ubeđen da je ta litija koja je bila prošli put imala velikog uticaja da ovaj izađe sada i da bar kaže da parade neće biti, da napravi taj taktički potez, a možda i stvarni. Ono što sada, šta je opet meni zanimljivo, sad svi na ovu odluku koju je jutros rekao predsjednika potvrdila vlada, da Prajda 2022 neće biti, gledaju različito, šta je meni ovako kao čoveku koji se bavi medijom zanimljivo. Prvo mi je zanimljivo da kada se organizovala prošla litija, ni jedne novine i ni jedna televizija ovdje nisu objavile da će litije biti.
Znači, onaj ko je mogao da sazna samo preko, što bi se reklo, društvenih mreža, YouTube-a ili kanala, je li tako, ko što je Ganga ili nekih sličnih, bilo je tu i drugih bratskih kanala koji su to najavljivali, ali ne znam koliko. I onda se pojavio toliki broj ljudi. I onda je jedan meni od zaključaka da koliko god mi pomislimo da ovo što radimo, ajde, da li to neko sluša ili ne sluša, ima li to efekta ako nas sluša 500 ili 1000 ljudi, a onu Jovanu sluša milion kada ima na Pinku pre podne, šta mi možemo, ovaj događaj je pokazao da možemo. I ovo je meni neki događaj koji prvi put mene ubeđuje da ta takozvana demokratija u kojoj ja uopšte ne verujem, da ipak narod može ponekad nešto da uradi. Iako sam ja u to odavno digao ruke od toga. Ali ovo je jedan lep primjer da narod koji ustane to može da uradi. I opet, neko je pričao o tome, ovi neprijatelji, sad je bilo čak i nekih tekstova, ne mnogo, ali bilo je par koji su rekli kao da je Vučić organizovao tu litiju, da je dovozio autobusima ljude i da je to njegovo delo, to je apsolutno neistina. Bio sam s ljudima, gledao sam kako to izgleda, to su sve ljudi koji su autentično došli tamo. Onda je Vučić danas rekao, pazi, danas kad je rekao da Prajda nema, on je optužio da na prošlom Prajdu da su to organizovali kriminalci, da je neki izvršni, evo se izvinjavam, naveo ga je prezimenom Božić, koji je osuđivan za nasilje, tu bio i bio je Antonije, kaže, raščinjeni monah koji je vodio te litije. Antonije, koga ja dosta ovako simpatičan kao čoveka i znam ga, ovoga puta nije bio na litijama, ako ćemo tačno, on ima te svoje litije koje su vrlo malo posećene i ko redovno... Čak je bio protiv tih litija i govorio je protiv i kako se zove jednostavno Antonije, koga ti simpatišaš, je znači bio protivnik i protivnik je ove litije, prema tome pričati o tome, to je smešno, niti je on organizovao, Ivica Božić iz Antiglobalista, on se priključio tomu svemu, tako da... Ali pazi, ako ti kažeš da nisi malo petero sa tih 50.000, ali ako je bilo i 20.000 ljudi, sigurno, pazi, među tih 20.000 ljudi da je bilo i neko koji je ubica i neko koji je bio kriminalac ili neko koji je ubučen iz službe da tu... Ma da, za razliku ili tako dalje, ali ogromna većina ljudi, kad vidiš tamo, ogromna većina ljudi, ja sam sreo svoje prijatelje tamo i Slobu i ne znam koga, i pozdravili smo se, vidio sam evo i brata Radovana Damjanovića, ljude koji su došli ko i ja, mene nije stvarno niti vrbovao ni SNS ni SPS, ja sam čuo da će da budu litije, otišao tamo i pridružio se litijama bez ikakvih, evo ja za sebe, znači ja garantujem da jedan od tih 20.000 ljudi koji je bio tamo, a to sam ja, bio isključivo došao zato što sam na ovim društvenim mrežama vidio. I ja sam siguran da od tih ljudi bar 90% je došlo kao ja. Znači zabrinut i došlo da se pokaže i tako dalje. I što ti kažeš, to treba isto da uradimo sutra, jer slažem se s tobom, ako bi sad mi ostali kući, ako bi sutra došao neki bedni broj ljudi, to bi bila za ove injekcija da se predomisle i da opet taj proguraju Pride, jer verujem da na njih postoji tamo organizatore taj pritisak sa zapada. Opet ono što uvek ja davim sa tim, a to mene pogađa da nas ovi mediji Vučićevi prave budalama. I aj što nas prave budalama, to je jedna stvar, a druga stvar da od nas vrlo često, ni prvi ni zadnji put gledaju da sakriju vest koji njima ne odgovara. I onda imaš taj jedan fenomen da sad, evo dok mi pričamo, ja sam otišao da će da bude kasnije, ali ovo je već vreme, na primjer sad dok mi pričamo nekoliko sati posle predsjednikovog obraćanja, da na primjer njemu najbliže novine, znači Kurir, Alo, Blic, B92, uzmimo ta četiri, znači pod njegovom kapom potpuno, oni nigde nisu napisali da će Pride da bude odložen, nigde. Pa moram da priznam da su...
Jer je da ima... Da je ovaj rekao to, ajde sve jedno. A ne, znači, druge strane, na primjer... Vidi, pusti me toga, on priča o tome da ćemo jesti, imamo ne znam koliko tona zamrznutog graška, nemamo ugljena, mislim... Njemu se ne može verovati, njima se generalno ne može verovati svim tim političarima i iz vlasti iz opozicije, a ovaj, sama ta priča o tome, pa to ti govori, vidi, šta je rekao, ajde ti isto prati bolje mene, šta je rekao organizator, to je meni zanimljivo, recimo, šta je organizator pravi da rekao? Ne, ne, ali prvo da ti kažem, da se vratimo na ovo, znači ove novine nisu objavile da je to predsjednik rekao. I su objavili da je to rekao. A pazi, istog, evo sad sam bio na sajtovima, svjetski sajtovi, BBC na primjer, ima to u naslovnoj strani Pride 2022, odložen, predsjednik Srbije odložio Pride, to ti je naslov. I posle toga su oni dosta tu korektno rekli, nisu mnogo davili, znači da je u obraćanju svom predsjednik rekao da zbog bezbednosti stvari Pride nije bilo. Međutim, ovaj mislim da se zove Milivojević, koji je organizator glavni Pride-a, koji se javljao i ranije par puta, da nešto komentariše, on je odmah rekao Prajda će da bude i rekao je čak da ne može predsjednik i vlada da odlože Prajd jer ga oni nisu ni organizovali i da je to protivustavno. I on je rekao dođite, kaže svi ispred skupštine, mislim računa na ove što idu na Prajd, ja ne znam koji veše datum, 16. 15. tamo septembar, dođite tad, Prajda će biti. I on je rekao kad dobije, ako dobije zvanično informaciju, jer ovo je sad rekao predsjednik, pa rekla i vlada, još mu nije valjda papir stigao, on je rekao kad dobije zvaničnu informaciju o tome da će da se žali Ustavnom sudu i da vlada ne može da ovaj pravi, što bi se reklo, ukine ili odloži. E sad, eto, to su nam događaji od danas. Pa ćemo da vidimo sad opet ja i ti će da se razlišemo u tome šta će sad da bude, ali po meni opet može da bude odlučujući događaj sutrašnje litije, jer ako ih bude i ako narod ne nasedne na trik da ne dođe sada, nego baš sad treba da dođe. I baš ako će da se sprajt stvarno odloži i sad trebamo opet svi da dođemo na neki način da proslavimo to i da prošetamo, da pokažemo svoje neko zadovoljstvo zašto smo mi uspeli to da sprečimo. Tako da mislim da nijednog razloga za nedolazak na litiju sutra nema. I ako sutra bude što ti kažeš, a ima logike apsolutno, ako sutra bude broj učesnika litije, na primjer što ti kažeš, a objektivno je to da se očekuje, nije to ovako da kažem preterivanje, nego baš objektivno se očekuje, ajde duplo više ljudi nego prošli put, ono što sam ja i već rekao, ja mislim da će bar 80% ljudi koji su bili ponovo da dođu, a da će ti ljudi da opet sa sobom povedu bar nekog ili će bar jedan veliki broj ljudi koji je već pročito video kako je bilo na litijama da se prošeta sutra beogradskim ulicama i zato smatram da je to odlučujući moment. Znači može da ovo se stvarno i odloži, što je meni i dalje koji tebi iznenađenje, moram da ti kažem. Neće biti odlaganja, ovo je samo... Ovo je samo fora da se narod pokoleba, a to je i tvoj simpatični monak Antonije govorio, razumeš, njima većini tih likova koji se pojavljuju u medijama, policijama i tako dalje, ne odgovara jednostavno upravo to da narod nešto ostvari bez njih, znaš. Zato imaš onu priču monaha, odnosno, pardon, gospodina Antonija, ne monaha, gospodina Antonija, kako se već predstavlja, o tome da jednostavno to je prevara, da je to namjerno rađeno, da ne znam, da se to radi da bi se rasipala energija. Ne, upravo si odlično primetio. To je litija, sutra je velika gospodina, Bogorodica je zaštitnica Beograda, znači treba izaći jednostavno bez ikakve galame, frke, vike, jednostavno pokazati snagu zdrave Srbije, zdravog naroda. Ovdje se više ne radi u tome koje vere, jednostavno ne postoji ni jedna konfesija koja se slaže, niti vera koja se slaže sa time što treba da se desi u Beogradu.
i prosto vidimo da su pucali i pucaju dan danas iz svih mogućih oružja, znači od tih najmanjih kao što je, ne znam, Antonije, pa do najvećih, ne znam, igrača koji se pojavljaju kod tvoje Jovane, omiljene, jednostavno svi su oni protiv toga. Čim se to dešava, ti vidiš da se on plaši, ti vidiš da se tu vlast i sistem plaši, i čim su angažovali sve moguće ove delatnike svoje, koji su bare malo ili na neki način instruisani od njih, da se to otkaže, nemojmo zaboraviti, sveštenici su privođeni na informativne razgovore, vladikama je prećeno, ljudi, nemojte se zezamo, država ozbiljno se trudi da se ovo, odnosno sistem, ne država, daleko od toga, sistem se trudi da se ovo, ozbiljno se trudi da se ovo drži. Znači, te priče tog patetičnog lažova koji smizi na televiziji, kako eto, taj dan mi trebamo, šta je bilo, pre koliko dana, par dana je rekao idite na Kosme, ma nemoj. A šta je sad, odjednom nas ne zove na turističku, na turističku ekskurziju na Kosme i sad ćemo, znači, ostati u Beogradu. Znači, to je priča za malu decu, ne treba nasjedati tim forama, to su fore, jer oni se zaista plaše velikog broja ljudi, jer veliko je pitanje kada mu izađe 150.000 ljudi, a možda i više na ulice, i kada mu izađu u većini velikih gradova ti ljudi na ulice, veliko je pitanje šta može da se desi. Oni se boje jer prosto jedna iskra može da zapali sve, 100.000 ljudi na ulicama Beograda menja vlast, tu nema priče. Znači, jednostavno, to je tako i oni se toga boje i rade sve ono što misle da treba da rade, što oni znaju, što ih gazde uče i tako dalje. I poenta cijele priče jeste tome. Pogledajte oko sebe, pitajte ljude oko sebe da ne bude, ne, ti si kao u jednom krugu, pa kao, kako se zove, sad slušaš iste priče, ne. Ja zaista stvarno idem i gdje god razgovaram i u manjim mestima, i u selima, i u gradovima sa ljudima, niko nije protiv njih, ovo nije priča protiv njih, ovo je priča protiv demonstracije gdje nečega što svi smatramo da je prosto nemoralno i ružno da se desi. Znači, ti ljudi u svoje četiri zida apsolutno imaju sva prava da rade šta god žele, ali jednostavno nemojte to raditi na ulicama Beograda, isto kao što smo u ovoj jutrošnjoj emisiji pustili, nije, i da je bio snošaj heteroseksualni, nije pristojno, prosto je nepristojno, a kamoli ova priča gdje se to snima, deli se i tako dalje, mislim, jednostavno ostalo je valjda malo morala, malo nam je valjda morala ostalo i dajte da ne gazimo i to malo što imamo i bar malo časti, dostojanstva, mislim, a i da se ne lažemo ljubavi prema porodici, jer evo, ja ne znam jednog roditelja koji ne želi da postane baba ili deda i šta god, znači, svako od nas roditelja želi da vidi unuče, želi da se njegova loza produži, to je negde meni sasvim normalno, tako je valjda od stvorenja, od stvaranja sveta nastalo, da li je to rekao, ne znam, Bog, Juda, Šiva, veliki arhitekta ili neku desetinini bitno, ali u svakom slučaju stvoritelj, kako god ga zvali, stvoritelj je tako obezbedio da prosto loza treba da se produži, da je to prosto normalna stvar, ne vidim u tome ništa loše. Ja bih samo da završim ovo kratko, da kažem nekako vanredno javljanje, a mislim da stvarno je bilo razloga da mi sad nismo mi ne znam koliko sada niti ja željni tih vanrednih nastupa, ali ovo je stvarno zaslužilo. I onda bih samo na kraju rekao, ti dobro i više od mene pratiš te političke događaje u zadnjih, na primjer, 7, 8, 10 godina. Svaki put, na primjer, u ovo doba, imaš masu onih analitičara političkih koji kažu, čak je čak taj izraz ostao malo i, kako bi rekao, čest i tako dalje, očekuje nas vruća jesen. I ako znaš, u zadnjih 5-6 godina, znaš, uvek je taj komentar da nas očekuje vruća jesen zbog svih događaja koji nailaze. Međutim, onda kad malo razmišliš, ispadne da te vruće jeseni su bile u stvari tople, ne znam koliko vrele, i da je malo preuveličavano bilo da nas očekuje neka kataklizma ili neki ne znam koliko loši dani. Međutim, ja ajde sad po prvi put ja sada na osnovu svega što vidiš, na osnovu svih informacija koje ti stižu, na osnovu izjava političara, po meni na osnovu toga, kad ja juče odem u samoposlugu i pogledam cene, but, ne znam koliko, juneći 1400, odem, kupim, pazi, u pekaru, posle toga francuski hleb,
koliko komšija 130 dinara i i kad vidiš te cene, pazi da ne izgledam kao neki zlatuli penzioner, se žalim na to, ali i to je jedna od celih stvari. Onda je juče predsjednik napomenuo da smo mi izbegli bankrot državni tako što smo gas, ne znam, skladištemo tamo u Mađarskoj. Onda vidiš koja je situacija, ne treba niko ti kaže oko ovog Kosova, koje tu povećavanje temperature i napetosti. Ovi u Evropi stvarno će, kao i mi, na primjer, pazi mi sad, Vučić, ja mislim da on nama priča priču kako je teško u Evropi samo zato da bi nam rekao jednog momenta šta hoćete, nemaju Nemci struje, nemaju Francuzi struje, pa kako mi mala Srbija da imamo, zato nemamo ni mi. I opet desio se, kažem, ova ruska intervencija u Ukrajini koja ima bitne, ko što vidiš, uticaje sad, da uzmemo samo ekonomiju, da ne idemo na nešto drugo. I po meni izgleda da stvarno ova jesen može da nam bude jako, jako vruća i vrela. I još i ovi pederi koji će da prođu ili neće i šta će s njima da bude. I ja po prvi put, znaš ono kad kažeš ono kao i ona priča vuk, vuk, pa treći put muku, niko nije verovao, tako i nas lože sve da će ova, pričaju da treba, ne znam koliko da bude, ko što rekao, jesen vruća, ali ovog puta ja verujem da nas stvarno čekaju jako izazovni i teški dani. I opet ja se vraćam, pre svega pusti sve ostalo, nego gledaj tu ekonomiju, od čega ćemo da živimo i kako ćemo da preživimo. Jer što ti kažeš, ako mi ljudski gledamo da imamo neke porod i po pojedincu ili država da raste u svom broju građana, valjda je to najznačajnija stvar, tu ćemo da omanemo totalno ako nas klepi ova kriza, tu će da nam se iseli narod i da nam narod i poumire i smanjivat ćemo se i počet ćemo da nestajemo. I opet ja idem ponekad po ovome Beogradu, sad u zadnje vreme češće imao sam neke goste. I onda stvarno je vrlo čudno ovdje gdje ja živim, ajde centar Vračar, pa kad prošetam do Knez Mihajlove, vrlo je zanimljivo koliko imaš ljudi koji govore ruski ili ne znam ukrajinski jezik, meni je to isto. Onda imaš ovako, gledam juče u Tašmajdan parku gdje baba je sa dva unučeta, ono znaš klasično u parku, baba govori ruski ovim unučićima. Onda išao sam pre neki dan tramvajem negde ka Novom Beogradu, onaj park pored ekonomskog fakulteta, onaj prednji koji je uvek bio omiljen za izbeglice, jedno vreme se bio utišao, sad je pun, evo ti ja to vidio pre dva dana, pun je ovih izbeglica. I znači ti sad po gradu, što ja shvatam kao negativno, nije da sam rasista, nego pretjerano je, čoveče, mi ipak nismo neki multietnički grad, niti treba da budemo multietnički grad, ja sam živio u tom Elburnu koji je bio potpuno multietnički, pa sam se malo na to navikao, ali zašto mi u Beogradu budemo multietnički, u redu je naravno uvek da imamo tih stranaca ili tako dalje, ali ovo postaje zabrinjavajuće. Knez Mihajlovom kažeš ne možda omaneš da vidiš neku grupu od ovih Sirijaca ili ne znam koga, ovih Rusa i tako dalje. I to meni, pravo da ti kažem, sve govori o tome da nešto može ozbiljno da nam se slomi u ovoj državi do kraja godine. I opet, ne znam, skoro je bio neki dijagram koji pokazuje u zadnjih 10 godina dve krive, jedna kriva koja ide nagore, a to ti je broj umrlih kojih imamo sve više i više svake godine, a druga kriva koja ide nadole, to ti je broj novorođenih svake godine. I mi imamo tačno da vidiš na jednom dijagramu, jedna kriva ide uzbrdo, druga kriva ide nizbrdo. I znači mi u isto vreme imamo veći broj umrlih, a manji broj novorođenih i plus na to imaš broj, ozbiljan broj ljudi koji odlazi u inostranstvo. I kad vidiš to, to ti je put za katastrofu, put za nestanak države. Ja sam, opet ajde, sad kad sam se zaneo, ja sam pre neki dan onako, dobro, malo sam bio i popio i tako dalje, i bio u kafani i tu bi došao neki prijatelj koji je došao iz Australije i vraća se. Pa ja s njim malo se ispričam i ja njemu objasnim
kad sam bio mlad, ja sam imao tu, tek sad vidim koliko je to, kako bi ti rekao, neki zanimljiv događaj. Ja sam bio na utakmici Zvezda, čini mi se Carl Sainz ili tako nešto, kada je bio rekordan broj ljudi za sva vremena na Marakani, ja mislim da je bilo 106.000, tako nešto. To je bilo ono vreme kada su pakovali na sever i jug, koliko god možda stane, kad su talasi udarali, ako se sjećaš, kad nisi mogao da samo podigneš noge i ono te talas odnese. Ja sam bio na jednoj toj utakmici Carl Sainza i onda tek sad vidiš, imaš tu jednu retku priliku da dođeš, pazi, na neku arenu da ima 100.000 ljudi. Da vidiš tu masu ljudi i onda kad se završi meč, onda ti ljudi onako krenu ko reke neke, razliju se po Beogradu, ako smo pobedili idemo tamo na Trg Republike, to je jedna masa ljudi. I onda malo ovako kad prolupaš pomisliš koji je to ipak neki redak doživljaj u životu da tu ogromnu masu ljudi od 100.000 vidiš praktično na jednom mjestu. I onda ja njemu kažem, to je jedan ogroman broj ljudi, i onda pokažem ja njemu, ta puna Marakana nam ode iz Srbije godišnje. Ta puna Marakana, 100.000 ljudi, sad kažu u zadnje dve godine 250.000 se povećalo. 100.000 ljudi, mi se smanjimo godišnje. Smanjimo se godišnje. Ja sam kao drugu stvar njemu ispričao da sam bio u nekom selu Lunjevice, pa oni imaju jedan zaseok od 7-8 kuća da sam ja kao klinac išao. Taj zaseok ne postoji više. Ne postoji, bilo je 8 kuća, svi su se iselili, pazi, svi su se iselili i tamo je sad pustinja. I ti tamo, oni se sad prišu, oni samo su onim na onim kartama vojni ili negdje. Ne postoje, nestali su. I tako nama prvo nestaju manja sela, pa ne nestaju veća sela, pa se onda smanjuju ovi provincijalni gradovi, a sve se trpa u ovaj Beograd. I mi imamo jedan neverovatan fenomen da se nama broj stanovnika države smanjuje, a Beograd nam se povećava. I sve to kažem da ceo taj proces mi pokušavamo ovdje kao država ili kao društvo, kad vidimo da kliza, svi vidimo da kliza, to je evidentno da klizamo, da to zaustavimo. Ajde da napravimo neke mere kakve znamo za decu, za treće, četvrto dete ili ne znam šta, da ljudi ostaju, da damo veće pare ovim lekarima, da ima ko da nas leči što su radili u Rumuniji, daj nešto da se uradi. Mi ne radimo ništa. Ja se bojim da ova jesen i ovo što nam predstoji može da bude prekretnica da totalno sad kliznemo i da krenemo nizbrdo, da ništa ne može da nas zaustavi ako se ove slutnje koje postoje ostvare. I zato, ajde, ne znam šta da ti kažem, voleo bi da Bog nema ko drugi da nam pomogne i da se nešto preokrene, ali ako nam ostane isto što jeste, ali evo, ostaje nam isti predsjednik, ostaje nam ista premijerka, hvala Bogu, znači ostaće u vili Jovankinoj, ne treba da se seli. Dolazi nam Dačić, razumeš, čovjek da bude sad neki glavni ministar i šef službi, čovjek koji je 30 godina ovdje oko nas. Oni, Šešelj i svi, oni su 30 godina oko nas i oni su nas i doveli u ovo gdje jesmo. I sad mi njega, tog istog koji je 30 godina ovdje izigrava nekog cirkuzanta, nekog klovna i bogati se, a nas tera u rupu, mi njega i dalje ostavismo jedno. Evo i ta ista ekipa nas vodi i dalje. Pa sami kažu, u sportu tim koji pobeđuje ne treba menjati, a tim koji gubi, njih treba da menjaš. I ako ti sada Vučić bio je 10 godina na vlasti i ko je sad izdržao neke govore i objasnio koliko je on podigao puteva, možda i jeste, hvala Bogu, i šta je uradio, a zemlja se smanjila za pola miliona ljudi. I šta će nama sad ovi putevi ogromni? I šta će nama sad stadioni koji ćemo napravimo ako nam narod ode? Znači, treba će nam da bi ovi Sirici i izbeglice koji su tu mogli lakše da odu u sela koje će da osvoje. Zato. Pa mislim da ti to malo previše crno gledaš. Prvo, gledamo, pa ja sam gledao polu crno do danas.
do danas, ali kad sam čuo ovog danas, da ti kažem, onda sam mi se zacrneo. Ajde ubacimo trunku razuma u sve to, da malo bacimo s druge strane, ovako. Pa prvo, jeste, mi imamo stravičan broj ljudi koji odlaze, ali ono što se stalno priča, mislim da smo mi to spominjali u emisijama, a ja ću to reći po ne znam koji put, Srbija je u 17. i 18. veku imala negde oko milion stanovnika. Već 804. kada je Karađorđev ustanak podignut, bilo nas je oko 4 miliona. Šta ti to govori? To ti govori za 100 godina smo se mi 4 puta uvećali. Što znači da nema, iako nam stalno govore, upravo ti se to govori da bi tako izašao neko i rekao kao ti se to već crnio da ne može biti crnija. Upravo nam se govori zbog toga da jednostavno mi padnemo u depresiju, kažemo neću bre da radim decu, neću ništa da radim, nema smisla, pomre smo svi i tako dalje. Nije tačno. Može država se obrnuti, život je kao reka, život uvijek nađe put i ne treba padati, tako kažemo, u toliku depresiju. Drugo, vidi, šta znači biti vrela jesen? Pa mi sad nama je svaka jesen vrela. Svako proleće nam vrela. Evo u letu nam je bilo vrela. To što on sad zakuva sa svojim bratom Kurtijem, priču, zakuva ga između ostalog i zbog ove parade. Zakuva ga da bi se narod bavio time. Ti znaš, ovde već decenijama Kosovo i Metohija služe kao moneta za politička potkusurivanja, za lažni patriotizam i tako dalje, i tako dalje. Niko se suštinski ne brine onom narodu dole. I o njima se brinu samo kad treba da se dobije neki glasovi, da se to tako malo gane nacija, da se dodine, da kaže to mi brinemo dole, šta naš narod i tako dalje. Vidi, imaš onu divnu priču o svešteniku koji je sam ostao na Kosovu u toj enklavi jednoj, znači sa petoro dece. Čoveče, to ti pokazuje da život ide dalje. Znači, ljudi si u tim groznim, ja sam bio u Jugoraždecu, i ti vidiš ti ljudi dalje se rađaju, deca tamo postoje, i Bogu hvala, i treba da ih je više, i samo neka nastave tako, ali ne vidim ja tu veliku podršku države za sve to. To je jedno. Znači, što se tiče ovoga, šta to znači vrelo? Sve ovo se naduvova i sve ovo što oni sada rade, rade samo iz jednog razloga, to je upravo to da neke stvari, to smo do sada vidjeli 1000 puta, znači dok oni prave frku na ulicama, frku, ne znam, napašće nas Kurti, ko će bre nas napade? Kakav bre Kurti bre, koja bre, kako se zove njegova vojska, nemoj se zezamo bre, znaš, ako počnemo i njih da se plašimo, onda smo stvarno bre u teškom čabru. Koga su bre oni nekad pobedili? Šta je albanska vojska u svojoj istoriji? Ovdje duše nisu nešto velika, nemaju neku veliku istrucinja godina. Šta su oni dobili? Koji su to vojnici? Nemoj se zezamo, bre, ljudi, šta vam je? Znači, s toga tiče, mislim, to su glupe priče, to su priče za malo djecu, to je zamajavanje, da bi se sakrilo, upravo ovo što si rekao. Ključ je u tome da ti je hleb 130 dinara. Ključ je u tome da ti imaš te takozvane jeftine hlebove, kao, ne znam, po 40-50 dinara jeste, ali oni više nemaju pola kile, oni sad imaju po 300 grama. Ključ je u tome da ono što smo rekli u emisiji koji danas išao, znači nama je agrar upropašten, naša hrana je sve skuplja. Tako da, ja da budem iskren, neće ova ni jesen ni zima biti tako strašna. One koje dolaze posle bit će mnogo, mnogo gore. Ovo ćemo proći kako ćemo proći. Tako da, mislim da ne treba da budeš toliko depresivan. Ipak smo mi jedan ekonomski tigar, bit će to sve kako treba, nemoj da se plašiš ništa. Jednostavno, ljudi, opet govorim, ono što je sad u ovom trenutku bitno, to je izaći sutra, pokazati da se ne slažemo baš sa svime što nam rade, pokazati da jednostavno želimo da postojimo. Naš Beograd je odlučio da postoji. E, to je to. To je ona čuvena rečenica koja nas je održala kroz vekove. A što svi čovjek koji dolaze, vidi, i pre 100 godina smo imali jednu veliku, sticajem nesretnih okolnosti, imali smo veliku invaziju Rusa na Srbiju. Oni su samo svojim dolaskom, da se ne lažemo, najlepše zgrade u Beogradu su nam izgradili ruske arhitekte, podigli su nam i pozorište i uveli su nam balet i tako dalje, muzeje. Znači, ti ljudi mogu da nam doprinesu, ja njih ne vidim uopšte loše, radujem se što dolaze, oni su nam uvijek kroz istoriju, iako nam kao država nisu pomagali, nisu baš nešto prijateljski prema nama, ali jednostavno kao pojedinci su zaista znaju da budu veliki, da ostaje veliki trag u Srbiji, apsolutno ih treba dočekati kao što je oni, to i jesu bratski slovenski narod.
trebaju dočekati ovde. Oni nikad ništa loše, ti pojedinci, te grupe koji su došli, ništa loše u Srbiji nisu radili, samo su ostavljali dobre i kvalitetne stvari, i zato i Beograd je bio toliko lep pre onoga rata, zahvaljujući njima. I danas, opet ponavljam, neke od najlepših zgrada koje su ovi NATO zlikovci porušili su upravo izgradili ruski arhitekti. Prema tome, neka oni nama došli, dobrodošli. Žao mi je što se to događa, zato što je to, mislim se ne lažemo, to je i narod, što se to njima sve dešava, i što, isto kao i ovi ratovi kod nas, jednostavno isti narod, proto Srbi ili kako ih danas zovemo Sloveni, gurnuti su da ginu jedni protiv drugih, neko se time sladi i naslađuje. A što ti to i drugih takozvanih izbjeglica, zapravo i nikako, i sad idu polako prema istočnom frontu, i sad je to jedan kroz jedan da će oni biti topovsko meso u nekom sukobu koji se naveliko sprema sa Rusijom. Jer neće taj Šveđanin, što si ti spomenuo, došao sa devojkom, neće on da ratuje, pazi, taj, od njega vojnik nema. Ali taj što je došao, što kažu da je Sirijac, zapravo nije Sirijac, nego taj iz, koji već ima neko ratničko iskustvo, njemu ništa nije da mu daš pare i ide tamo da puca na neke Ruse koje on vidi kao neprijatelje i tako dalje. Prema tome, nije se tako crno, sutra se vidimo na Litijama, uzdamo se naravno u Božiju pomoć, jer ono što ja stalno govorim, što se mi slažemo, mi se moramo osloniti na sebe i na Boga. Jer samo sebi možemo da pomožemo, da pomognemo, nemojmo se oslanjati, stalno će nam pomoći, ne znam, veliki brat sa istoka, veliki brat sa zapada, velika tetka, ne znam, odavde, ujna odande, neće, jednostavno svako gleda svoje interese, tako i mi moramo gledamo svoje. Borimo se za sebe, ne dajmo na sebe i sve će to biti dobro. Ah!